jedna zemlja kao što je Srbija da uzme 9 odličija je jedan, rekao bih, vrlo dobar rezultat koji nas neće zaustaviti, koji nas inspiriše da u Parizu budemo još bolji. Košarka me opila. U to košarkaško kolo se vrlo lako uđe, a teško izađe. I mi pravimo klub Ušće, najveći mali klub na svetu, i gde je važilo pravilo ako jedeš supu, nema za salatu. Ako je Aca Nikolić bio patrijarh naše košarke, 5 godina stariji od Ranka, Ranko je bio Dositej Obradović, čovjek koji je najviše dao jugoslovenskoj i srpskoj košarci. Pa nisam ja u Split otišao što su oni mene mnogo baš teli, nego oni nisu imali koga. Luku Pavićevića je doveo Kukoč i Rađa, zato što ga znaju iz mlade, ove Pešićeve ekipe. Da li je Luka Pavićević došao u Split sa tim ožiljkom na glavi ili ga je zaradio dok je bio pod vašim vodstvom? Nije, to je zaradio u Splitu zato što je prekršio kodeks ponašanja koji ja napišem u svakoj ekipi, a to je da ne može igrač da pređe, da ode iz grada više od 30 km, da mi se ne javi, bez moje dozvole. Međutim, njegov otac, sad sam bio s Lukom u Tokiju, bili smo na večer, dugo smo pričali, ga natera da prekrši to. Ajde, čuš, Božo, neće se ljutit, ajde po robu, za zimu smrznut ćeš se i to. Ovde su jake, jesi na moru, ali jaka je bura i to, što je sve tačno. Ali ima kodeks, mora da me zove. Naravno, nije bilo mobilnih, da li me zvao, nije, ja mislim da nije. I zaspu, kad su se vraćali, zaspu i dobro je prošao. Dobre vile su ga spasile, onako skinut mu je skalp, jer su bili na krovu i išli su ne znam koliko stotina metara na krovu, obojica. Vi ste 2 godine za redom vodeći Jugoplastiku bili šampion Evrope. Jel ste sanjali o tome kada ste došli u Split, jel ste mogli da zamislite te visine? Te visine, da budem pošten, nisam. Da budem pošten, nisam. Nemirno sam spavao 2. godine kad sam Duška doveo i napravio jedan solidan tim, naravno raširili pluća svoja i Dino i Toni, jel, uz Sobinka, uz Perasa koji uvek ima krv u očima i čeka da uđe u igru, da što više koševa. Ali 2. godina je već to bila ozbiljna ekipa i to smo pokazali. Mogli smo da dobijemo svakoga svugde. Jel? Kad jedna ekipa dođe u taj stadion, u tu fazu, da ide u goste i da igra kao na svom terenu, što smo mi uspeli, uspeli smo zahvaljujući velikom, velikom broju prijateljskih utakmica u Španiji, jer tada je Španija, da bi izabrala 2 stranca, oni pozovu 5. I onda se ljudi bore i igraju kao za 5 litara krvi te prijateljske utakmice. Što mi Aca i zamero, gde ćeš tamo, ti, ovo, Rankova škola, ti Ranko, treba raditi, pa profobre radim, ubi se radeći, ali moram da idem tamo da ih tešem, da ih... U tim borbama su bile otvarane i arkade i svašta je bilo, ali ekipa išla napred. I mislim da sam bio u pravu i da sam to pokazao mom dragom profesoru. Više puta ste pomenuli da je Toni Kukoč najbolji igrač kojeg ste trenirali. I da ste pomenuli da je tek u 3. sezoni postao pravi atleta. Kako ste uspeli da on prevaziđe strah od letenja aviona? Rekao sam u jednom... Kad sam bio ovde na nekom sastanku stručnog saveta, vratim se iz Splita, vidim da čovjek umire i da ne vredi više. Nema načina da ga oporavi. Jer, na primjer, mi odemo da igramo protiv Makabija, on izgubi 5 kila. Jel? Šta ja znam? Problem je, aj sad da ne ulazimo u stomak i neke stvari. I onda mu ja rekao, slušaj to mi. A mnogo su mi verovali i mislim da sam to zaslužio. Ja sam bio u Beorodu kod najbolje vračare u Srbiji, rekla mi je da u avionu nema šanse da poginem. Prema tome, dok si sa mnom, ne brini, u NBA-u vodi računa, ne znam. Tako da, nema čovek, mi slećemo, njemu je kao jezerce ovde. Njemu i Branko Macuri, koji je bio predsednik stručne komisije. To je strah i... Ma svi se mi bojimo aviona, ajde da... Neko manje, neko više, ali kod njega je to bila čista patologija.
Jugoplastika, ja odlazeći u Real i u Barcelonu, ja sam govorio da je to najbolje organizovan klub. I bio je. I bio je. U 4 ujutru Željko Jerkov, Repstivac, legenda, seda u kola i ide po Savića. Jer ga Mirko Novoselo će da ukrade. Branko Macura najviše radio. Sa onom svojom figurom, psihologijom, lekovitošću i tako dalje. Ima neki problem, uvek se javi. Mogu ja da popričam sa Sobinkom? Idi. Ja nikad nisam patio od tih. Idi, da ja znam sve. Naravno. On ode i izleči Sobina. Izleči, po znacima navoda. Sećam se, Limoža da 30 poena. Samo na osnovu razgovora i komunikacije. Jedan čovjek ne može sve. Zašto ste odlučili da posle 2 šampionske sezone u Evropi napustite Jugoplastiku i odete u Barcelonu, koja je eliminisana od vaše ekipe u prethodnom? Ja sam znao da će taj tim i bez mene, i bez Duška, i bez Dina biti strašan. Zašto? Na treninzima retko kad se desilo da ja, koji vodim prvih 6 igrača, dobijem profesora Nikolića koji vodi oni drugih 6. Evo, ja vam to kažem, retko kad. Jer Savić razbije koga treba, koga čuva, jel, ovi, da tako kažem, drugih 6 igrača. Tako da sam znao da će biti jako dobri. Nabijeni onim samopouzdanjem, onim iskustvom koje su imali. Za njih je Final Four bio smešan. Dok se svi tresli, oni nisu. Drugo, ako nešto učinimo, to je podvig. Decenije, potpuno relaksirani, otišli tamo. I ja mislim da bi ja njih pobedio, da su misli, međutim... Da nije bilo Savić. Da, Zoran, da, tu ima jedna interesantna stvar. Audi Norris je imao stravičnu povredu ramena. I posle toga je otišao na operaciju, jel? Najbolji igrač, Norris. Mi smo ga skinuli samo eto da plaši. I ko je još bio povredio? Još dvojica igrača mi nisu bili zdravi. Govorimo o finalu Barcelona. Jeste, u Parizu. Pop 84. I dobio me, moja Jugoplastika me dobije. Na konferenciji za štampu, MVP igrač je Toni Kukoč. Georges Eddy, vaš kolega, Francuz, Amerikanac. Pita Tonija Kukoča, koji sedi do mene, da li vi smatrate, kako se osjećate kao MVP igrač? I on kaže, ovo veče Zoran Savić je bio MVP igrač, a ne ja. Dobije aplauz na otvorenoj sceni. Bilo puno, puno novinara. Puno. Što govori o Toniju, jedan asist čini dvojicu sretnih, jedan koš samo jednog. Eto, to je radio i van terena. Toliko je bio fair i korektan. Iz Barcelone odlazite u Limož, Kukoč odlazi u Benetton i svoju evropsku karijeru završava bez titule prvaka Evrope. Naleta Benetton na Limož sa vama i tu je njemu, na kraju suze su bile, ali tako? I gdje je završio taj dres u kojem je Toni? Pa tu je, kod Marine i Nebojša, kod moje dece. I Gaće i gornji deo, Gaćice i gornji deo. To u stvari pokazuje čovek veličinu. On je plakao od završetka utakmice do aerodroma. Ljudi su mi rekli da na aerodromu su ga gledali, čudili se svi. Veliki borci, tipa Parlova, Beneša, zaplaču. I mogu reći i lako zaplaču. Sad svi misle, ja vidi ga, plače. To je snaga čoveka. Naravno, on je tad plakao, ja sam ga zagrlio i rekao mu, Toni, prošle godine me unesreći u Parisu, ajde. I tako. Tako da, eto, mi smo bili prvaci, ja mislim da je to najveće iznenađenje u istoriji košarke, da jedan Limož pobedi. Samo Toni je imao toliko para više nego ceo Limož. Zajedno uzimo od Benettona. Šta vas je privuklo da odete u Limož? Sam grad sigurno nije. Govorili ste da je kišovito. Da, nisam teo. Nisam teo, ali ajde da budem pošten. Ja sam teo da idem u Ameriku, već je bilo sve sređeno. I upisao sam engleski, jer engleski nikad nisam učio, nego ovako, kroz život. I onda oni hoće da dođu kod mene, zovu me telefonom i ne možete jednostavno, ona elementarna kultura ne dozvoljava da ljudi kažu, ja dolazimo privatnim avionom u Barcelonu,
ajde da ručamo, zovemo te na ručak. Ja sam te ljude znao, koji su bili i neprijatelji, ne samo sportski korektni, nego smo imali i velike probleme, jer oni ne mogu da shvate da u Splitu nema flaširane vode. Da nema Badoa, da nema Evian i Vitel i ostale. Prema tome, to je bio veliki problem. Oni misli da mi ne damo njima vodu. Ja kažem, ajde kupite, idite pa kupite, pa ćete vidjeti da nema, ko što nije bilo. Nego smo svi pili iz Slavine, iz Česme. I tako, i nekih drugih je problema bilo. I ja ih primim, odemo na ručak i oni jednostavno stave tolike pare na sto da vi morate da razmišljate ne samo o sebi, nego i o familiji, da ne bi bilo dobro da se to odbije. I tako odem tamo. A je li bilo priča o tome da i sa Limožom budete prvak Evrope? Jesu vam stavljali neki pritisak? Ne. Ili šta su tražili od vas? Ne, oni su bili stara dama koja je osvajala i Kup Koraća, imala odlične igrače, jednog Marfija su imali, jedan najboljih u istoriji igrača evropski. Reprezentacija Francuske u malome, Stefan Ostrovski, Dakuri i tako dalje, ja dolazim i od 8 igrača 7 očistim. I samo Dakurija ostavim, koji je teo da se povuče, škola dobila njegovo ime, ja odem tamo, ne mogu da verujem. Volikim slovima, Richard Dakuri, škola, ja ga odmah zovem u kancelariju i kažem, šta je, ti se povlačiš? Pa ja bi. Pa što? Pa umoran sam. Pa umoran si u glavi. Koliko dece imaš? Petoro, jesi razveden? Pa ko će alimentaciju da plaća? Kako ćeš? Jel imaš toliko para da... Pa nemam. Pa igraj čoveče, vidi kakav si. On inače fizički, to može Jure Zdovz da potvrdi, fenomen. On kad se skine, to svaki mišić, deca u školi anatomiju treba da uče preko njegovog tela. To je neverovatno. I skočnost, i brzina, i sve, sve, sve. I uzeli smo taj kup šampiona. A onda dolazi Panathinaikos koji je bio jedan fenomen druge vrste. Jer smo, ja mislim, u slačionici govorili 6 jezika. Treba sve to uklopiti. Svakog da razume. Da. A nemate tablu? A nemam tablu. Nikad je neću imati. Tako da smo... Eto, uspeli da prvo da pobedim Wilkinsa, da njega slomim i da bude dobar vojnik, kao što je bio. I ostale igrače, Grke, Alvertis, Ekonomu i svi ostali. Tako da smo zasluženo to... Kako je Dominik Wilkins prihvatio te vaše nazore tokom... rade. Negde sam čitao da on, recimo, u avgustu nije trenirao nikada dok nije stigao. Da nije u životu trenirao u avgustu. Ja došao na prvi trening, on nema ga tamo, došli novinari, došli ovi iz crkve, neki vrhovni tamo, da li je vladika, patrijar, ne znam ko je bio, da osvešta početak sezone, da imamo sreću i nema njega. Da je on iza koša sa nekom pumpicom, nikad više to nisam vidio ni pre, ni posle toga, i sebi ubrizgava šta je bilo. Ne znam da mu je smetao Tamjan možda od ovih popova. I žali mi se na veliku zagađenost vazduha u Atini, eto ja imam astmu. I ja mu kažem, za 3,5 miliona koliko primaš, ti ne smeš da budeš bolestan. Ništa, ni kijavicu. I onda su se nasmejali, novinari pitali šta sam mu ja to rekao i tako. Ali malo po malo, onda ja mislim da je Dino Rađa presudio, jer se setio na kraju, onako izgubljenko, jedan dobar čovjek. Nismo mi nikad imali velike neke lomove, svađe, psovke, ne. I onda se setio da je Dino bio moj igrač. A zajedno su bili u Bostonu. I zvao Dina, onda mu je rekao, nemoj, on je dobar čovjek, ali nemoj s njim, neće ti milimetar popustiti. I onda je čovjek stvarno prihvatio disciplinu, rad. Ja ne volim da kažem, recimo, kup Grčke je sam uzao, tamo u Patrasu. Preskočio, polomio sve. Mislim,
čudo od igrača. Iz Panathinaikosa otišli ste u Španiju, nekoliko klubova promenili. Kako vas sećanje na taj period života vraća se? Najlepše. Španija je najlepša zemlja na svetu za mene. Sad bi se moja familija ljutila. Oni su više Parižani. Međutim, Španija je čudesno lepa zemlja, čudesno dobri ljudi. Ja sam bio, koliko, 10 godina tamo, 4 godine u Nikahi. Eto, Barcelona, šta reći, stravičan klub i Real Madrid. Do sad sam jedini ja u istoriji trenirao oba kluba, Radomir Antić u futbalu. Pominjete Antića, to sam hteo naravno da vas pitam. Veliko prijateljstvo ste sa njim razvili i u Marbelji. Bili smo kao braća. I to je smrt koja je nama najteže pala. Neobjašnjivo. Ja sam razmišljao o njemu dok je bio u bolnici. Ja sam ga terao da ne ide u Madrid, ostane u Marbelju. Imamo naše doktore tamo, odlične. I nije me poslušao. Ne kažem da bi se drugačije završilo i to. Međutim, računao sam, ajde, i ako je bolestan, izaće pa će 3, 4, 5 godina da se vidimo i da se družimo i da bolujemo zajedno i to. Međutim, neshvatljivo. Toga sam čuo. Dan danas mi je teško. Da li vam je odgovarala španska kuhinja? Pa vidi se. Vidi se. Španci imaju fantastičnu kuhinju. Ona francuska je njima uzor. Ali ona malo tre sofistike, što kažu. A španska je malo i količinski i kvalitetom sve bolja. Najbolji restorani su, boga mi sad, i u Španiji, ne samo u Francuskoj. A ja ih jako dobro poznajem. Malo ljudi poznaje vrhunske restorane, kao što ih znam ja. I to u bilo kom delu Francuske ili Španije. U Španiji ste upoznali Mourinho i Gvardiolu i Raula. Generalno volite futbol. Kako je bilo druženje sa njima? O čemu ste pričali? O futbolu, o košarci ili o životu? Mourinho slabo. On je bio prevodilac Robsonu. Tako je krenuo i pokazao talenat i to. Sa njim slabo, znamo se, naravno, ali sa Gvardiolom jesam. On je dolazio na treninge, imao je veliku tremu kada je prvo finale igrao, pa je došao sa mnom da razgovara, pa smo kod neke signore Julije u restoranu kluba doručkovali. Ja mu rekao, uputim ga na Vuju, Veselina Vujovića, Zlatka Portnera i Vuka, Veselina Vukovića, da mu oni igračku ki kažu kako se sprema pred finale. A ja sam mu rekao moj trenerski način. Tako da, on je sjajan trener. Pa, boga mi, po najbolji. Sa Raulom ili ste se družili? Sa Raulom i izlazio, da. Raul je odličan tip i onako u kopačkama dođe prljav, jer smo u Las Rosas trenirali na tom sportskom centru i uđe kod nas, mi završavamo trening i on uzme patike, ovi moji mu daju patike i šutira na koš ili hoće da igra sa Felipom Reyesom i s ovim igračima. I onda smo izlazili par puta u restorane s tim što sam onda video kakva je razlika između fudbala i košarke. On ne može da jede. Pa se okrene leđima, vratima, ima tamo neki italijanski restoran blizu Bernabea. Međutim, ne vredi, masa ulazi unutra, autogram. Od njega mene slabo i prepoznaje. Da li je ikada bilo poziva da budete selektor Jugoslavije, odnosno kasnije Srbije? Kad sam mogao, onda su radili da ja ne budem. Kao je uradio, neka mu služi na čast. Ja sam hteo. E onda kad ja ne mogu, jer Liga ACB mi ne da, gde sam 10 godina proveo, e onda te zove. Evo, prema tome, to je isto kao da vas zovem na svadbu, a znam da ne možete da dođete. Iz bilo kog razloga. Ali ja ne žalim za time. Ne mislim ja da bi... Ne žalim što nisam bio ni trener Zvezde, a teo sam.
I ima dokumenti Crvene zvezde, to znao je pokojni Zrelec i Šaper i brat Salegić i svi su znali, Nebojša Popović, da kad Ranko iz bilo kojih razloga ode, da ja ga nasledim. 3 godine sam bio uz njega. I im to se ne desi, zahvaljujući opet nekoj grupi ljudi. Uvijek imate te koji nešto rade, kibicuju i ove koji stvaraju. Uvijek je bilo. I dan danas to ima. Međutim, ako Zvezda ne plače za mnom, a što bi ja plakao za Zvezdom? Iako sam u srcu Zvezdaš. Jugoslavije tada nisam. Koliko ja znam, nisam. Ali sam imao neke druge ponude. Jednog trenutka je bila Francuska. Onda se nešto i pričalo, ali u tim pričama nema istine. Slovenci su došli, rekli da hoće. Dan, dva posle me zvao Milo Đukanović da uzem Crnu Goru. I ja sam otišao dole kod njega. Zvao me da dođem, ja sam otišao. I rekao mu, eto, 2 dana ranije možda bi bio kod tebe. Idi, Božo, mislim, bio je džentlmenski raspoložen i rekao, idite, imate evropsko prvenstvo, Ljubljana i tako dalje. A kod mene možeš kad doćeš, otprilike, tako. Gospodine Maljkoviću, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam što ste izdvojili vreme za Arenu Sporta. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Božidar Maljković je radio u 7 zemalja i u svakom klubu i nacionalnom timu koji je vodio ostavio je dubok trag. Ima 4 titule prvaka Evrope i mnoštvo trofeja u nacionalnim okvirima. Sada gradi drugačiju karijeru kao prvi čovjek Olimpijskog komiteta Srbije i tu beleži uspeh. Verujem da ste uživali u njegovoj priči. Hvala vam što pratite Teme do arene i ostanite uz Arenu Sporta.